スラってるよ。Ma da. Drugi je pozad i došli bez dva najbolje igrača isključili protiv Pazara. To se ne znači pobedi dva i isključili dva najbolje igrača. Sad dva je reći. Skupite se. Znači, Petar da im ne gine. Pa, moja prognoza tri. Četak. Tri komadiće i ne gine. Pa to. Pa šta, Zemuna smo bavili samo dva gola? Pa, drugi gola. Oni zadnji isto tako nešto. Pa ne znam šta mi se desi se nekako da bi bilo. Eto.
hop, hop, hop. Vamos, vamos.
Thank you.
ostavku, a? Da ne pališ? Ja sam isto tako vidio na brzinu. Nisam znao šta se desilo. Izađi!
Ali ovo golman. Thank you.